Ja idem prvi, on će ići za tebe. Ja imam navigaciju pa zato. Idemo! Si dobro? Nemojte spušta, što ti malo brzo smeta. Aha, hoćeš da idem brže? Pa zato jer onda se ja stalno moram koristiti kočnicu i onda mi cijelo vrijeme bježi. Ne, ja mogu voziti Slobodno, ja sam niza. Ne, hoću reći, ja mogu voziti puno brže, nije problem. Puno brzo. Samo mi je bilo strah malo, ok. Samo jel ti ok sve? Da. Ali nije loše ni učiti kočnicu koristiti. Bravo! Ma vozi, snimam te Mišu. Koliko još ima? Ti je dosta? Da. To je ono što je on meni rekao, da je ovo malo teži dio sad. Oj, ovaj? Da. Si siguran? Da, je, to je ona polovica gdje mi je rekao da izađem. Pa, hoćemo... Možemo se vratiti do asfalta, Nikolina. Ej, imam ovaj magnezij, čekaj, ili? To je za mišiće, da. Evo ga, i za koncentraciju. Ma idemo do ovog rozog dole. Samo zato što je roza, da nije bilo Nije roza ne mama bi moj fiks išli, provjela. točno znam. Znači sad ćeš reći da ti je dosta i za cca 2 tjedna kad zaboraviš kak ti je bilo teško gdje ćeš ići. Here I come. Oh, here I come. To je to! Tvoj prvi pad, Mišu. Ugasi motor na kill switch, na crveni gumb. Ajde, sam da ja spustim. Mogu spustiti motor i doći gore. Jel te boli? Onda evo, samo sekundu. Ovo je baš grdo bilo, a odabrala si tu desnu stranu. Jel strašno past? Eto. Hoće ga sad neko... Čekaj, niti noga, ispod. Da. Ne može bapa, šta ne Ajde, vadi kažeš nogu. jebote? Kužiš ti, još Ma ima to, čizmu, nije ne. ništa. Ajde, Ja slikam ovo, ono. ja ću motor spustiti. Pa šta ne kažeš, noga je ispod. Nije me boljelo. Ma, Sad znaš zaki čizme nosiš. da. Jer ti motor padne na čizmu. Daj se prošeći ti do dole, taman malo odmoriš, uzmi kacigu sa sobom, odi i ti slobodno dole, ja ću se vratiti po svoj motor. Vidiš, oni stoje dok se spuštaju. A few moments later. Ono što se sad dogodilo je da si počela voziti sa strahom jer si pala. A do sad nisi imala straha i zato nisi pala. Stisla si kočnicu i stala si i prevrnula si se. Nemoj se bojati. Više je. Teško mi je. I ako padneš, Teško. znam, još malo, ali ako padneš nije ništa, nije kraj svijeta. Kuplung! Kuplung! It's time to stop. Dobro. It's time to stop, okay? Asfalt! Ja na makano mislim da je... Mene lagano i nema žurbica. Ajde, peglaj. Bilo je gas, pa kak Bog da. Živa je. Bilo je blizu, ali živa je.